Ti kupio cigarete. Pa ti si ih kupio, nisam ja kupio sigurno, nemoj ti da snimaš da te ne napodam ovom čašom odavde. Kao što si onog lika u... Au. Ko snima budalera? Pa ti si, au. Šta ti, konju jedan? Si lud. Te nešto ga gađam, evo, pa peder, možeš si sivača. Puno je. Sivač ne radi. Vidim šta ima. Ima ove pulite soka, da ga roknem. Budale. Pa ne snimam, bre, gledam neke klipove iz njegovog kompa. Ovaj telefona. Ne snimate. Snimaj, nisam ja to kupijem puta, ovo je jednak. Davaj. Pusti godiš. 22. 90. Davaj. A zoveš? Marko. Ja mislio Šipsa. Ja mislio, sam se huja hoće. Buda, a kako se preziva ti zoveš? Pa Marko je meni. Marko je se zove prvi. Kako se Nikolić preziva? Pa Nikolić je bente usta. Mada ga isjedim, brate, milic. Alo, ti snimaš? Šta je, bre, šta vole? Kurac. Možeš da snimaš samo mene? Pa šta snimam, već da se zajebam, bre? No možeš mene da snimaš. A, snimam, ajde. Možeš mene da snimaš slobodno. A sad ću pušim cigarova po 10 minuta. Imaš buraz da budeš, brate, posjećen više nego od Lady Gaga spot na YouTube-u. Ono To taj ima bedro, imat ćeš veći rating od Justin Bieber. Znači, od Beogradski sindikat ima da bude Kesa, onaj klip njihov, što ima 1 milion gledanja. šta milion? Marko, bre, milijardi sam kupio si lud. Zapucao onaj rating na YouTube. Zakuca YouTube-a. 9. Ne može? Šta? Ne može da bude ono kao da piše milijard. Možda piše milijarda, ne može da zapucao. Cuki. Papak. A možeš da snimaš do preksutra, papučinu je, u te jebem, da te jebem ovako škrbova te jebem u stara. Možda. Brada. Ošuš. Evo, i Račku mi stavljaju. Šta ti stavi? Račkuvo. Šta ti to? Da, što je Račkuvo. Što si mu cijelo dobro? Kod tada biješ? O, brate, on se od ničega odvalio. Otkinuo, znači. Ovo se Račkuvo. Ma, ja i mi ćemo. On se bre pravi. Ma da. Ajde da ti takva ljudina otkine. Pa kada da neko Delija takvi. Delija momak. Kaj može bio jedan klinac. Pustimo ono, brate, od Lidije, Ljilja, šta je litar rakije za srpski mladići. Da. Šta te je komikulice? Ajme, pušti nešto ovako, ono moje. Koja pesma? Možeš to pisati na ovom. Koja nam moja? Možeš koje je moje, ne tvoje neko moje memoru. Šta? Šta koje je moje jedno šta? Pusti moj maj. A, znaš? Da. Ne veš ovdje kada. Da su. Da su ovo?
3. As. Idemo, peće medenica. Specijalno samo za vas. Marko i peće medenica je prošlo. Ajde. Proveri mikrofon. Bure, znaš što mi to nakane, može malo digni malo to. Ne zovi. Znaš? A ne, to nije faza. A ti ko da je? Opavanje ti. Neću da. Ne ode u tim samo da. Smanji skroz. Da pravo. Ne može. Još ćeš i šupak. Ne znaš šupak. Šupak nego šupak. Šupak. Nije šupak nego Ne šupak. šupak nego šupčina, bre. Nije šupčina nego šupčina. Šupčina. Nije šupčina nego šupčina. Nema pomeniš. Nije š nego š. To možeš da prodaš nekom drugom vratu, znaš. I nije to luk pavraka majonez. Ja nisam luk majonez pavraka, majonez. Sve što je ga manje. A? Šta što prilaga? Mozak tvoj da te nabodem usta, da ga pušiš u kulu, brate, ovako da ga radiš. Da ga radiš da se... Gledaj snimak za Bora u Rusiju da mu pošli kako si ti zainteresovan za njega. Ti si njegov vjerni fan. Može... Marš bio, na koje godine marš bio? Što? Ludi kurac, znaš. A to lepo tebe. A? To lepo tebe. Šta? To što radiš sad. Šta? To što radiš sad. Gdje smo na? Ljubički kurac. Ne mogu da ga dovatim. Koja je? Nije velik. Ovako. Čine. Nije moj 27 cm. Mogu ta našta te poročem brzo. Baš. Nisam ispred moje dok je zgrade da ti dam lopatu kad načistiš one parking gdje što imaju. Oj, ja. Se otrediš malo. On je sam ne koliko je prijem. No, tako. Ja znaš da te mlađe posle da gleda. Platit ćeš mi to. Matori moj, pa ti nisi dobar. Još jednom to ne. A? Koga? Tebe? Ispiranje ti gure, ali cijelu gure. O tebi vidimo u budu koja cevi u kulu. Gdje? U bulju. Nije bulju, nego bulju. Ti te vidiš tu. A ja znam tako čuo da ti boraju budu. Kak? Dobiš infuziju samo. To ti ispiranje. I ta infuzija ubija alkohol. Znaš. Meni Marko raje. Marko, ti si meni rekao ti gure neke cijevi u gure, ne ispiranje. No. A šta ti ispiraju? Istiraju ti šup. Koji si ređi na šupak. Šta? Ja sam šta će popio. Koji si ređi na šupak. Još ovako radi. I šta još radi? Šta ti radi? Radi ti na bulju, brate, koji sir, radi ti na usta, brate, i po kavu. Šta?
Before kao ti radi na... Nemoj da me smaraš noš. Šta ti znači to, Bog? Albo, nigdje ne ispiraješ, pa živiš da ti znači. Bio je već jedno 5-6 puta. Jesi bio? Pa ne, život. Mislim, više od jednog. Znaš da sam ja bio inspiran. Ono slago ime, prezime, sve živo tako. Preživo. Marko, što ti ne prijaviš u Survivor? A? A što ga ti malo ne poduš u Survivoru? A? Što ga ti malo ne poduš u Survivoru? Noću, lutaću, drugotice, lukašu. Bora, sutra kada si se našao kod mene u 6 sati ujutro, ja sam rekao otišao. U 9 kad usenem, hoću da su mi noge oprane, da si lijepo operao sa punom onim za pranje veša, onim krećakom, obris ovim peškirom, promenio gaće, čarape, potkušlju, Istrugo pete. istrugo pete, obrio mi jaja, isto pazuha, isto. Šta još? Nokte na nogama, Spavaš, Marko, brate. pogricko, A? No zašto? obrio šupak. Ne daj mu da spava, brate. Zakucat će. Marko. Kuda? Ovo će zakući. Buraz, dat malo kisela su otrezniš. Kisela, luda? Je, buraz. Drž malo kisela da se otrezniš. Marko, otvori usta, nasući ti ja. Zovimo hitu, čekaj. Daj, sad se zatvori. Šti pričati? Nemoj ti pričati. 9, 021. 9-4. Marko, ajde ako ne ustaneš doći na hitu. Ti odmislio si da... Durače. A pričati. Pričam, nema. Reći da dođe u Bačku, 2. Halo? Ti pusti. Ti ne pali ovaj bre. Umro čovjek, brate. Šta mu rasi? Važno da su vam hit.